san je vid smrti. I uzvišeni Allah tako kaže u Kur'anu. Kaže uzvišeni Allah: وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمًّى. On je taj koji vas noću umrtvljuje, a zna šta ste po danu radili, potom vas budi dok smrtni čas ne dođe. Pa je ovo prvo umrtvljivanje po noći bilo šta? San. To je bilo znači, po kuranskom slovu je znači, san smrt. I zato mi ujutru kada ustanemo nakon sna, kažemo Elhamdulillahi ladhi ahjana ba'dema ematena walayhin nušur. Hvala onome koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio.